Neispunjenost uslova za početak rada sednice Skupštine grada na zahtev odborničke grupe Pirot protiv nasilja konstatovala je sekretarka Skupštine Irena Kostić. Ona je rekla da zakon o lokalnoj samoupravi kao i statut predviđa u članu 33 da Skupština grada odlučuje samo ako sednici prisustvuje većina od ukupnog broja odbornika, odnosno 56 koliko ih ima lokalni parlament u Pirotu. Stručna služba na čelu sa sekretarkom Skupštine ovom prilikom konstatovala je da je prisutno 19 odbornika odborničke grupe Pirot protiv nasilja. Vama je potrebna većina od ukupnog broja. Ukupan broj je 56 odbornika. Znači, da bi počeli da otvorite sednicu, da nastavite sa radom, da kao sad što ste predložili koji će sledeći termin da bude i tako dalje, vama je potrebna većina od ukupnog broja. Znači, jedno je zakazivanje, treba te dve stvari razlučiti, zakazivanje, a jedno je početak sednice, održavanje sednice. Žarko Todorović, predstavnik odborničke grupe Pirot protiv nasilja, je rekao da je ovim činom aktuelna vlast pokazala da želi da pobegne od interesa građana. Ova odbornička grupa je predložila dnevni red sa sledećim tačkama: određivanje radne grupe za izradu novog pravilnika o radu Skupštine grada, uvođenje besplatnih udžbenika za učenike osnovnih i srednjih škola u Pirotu i razmatranje sukoba interesa lokalnih funkcionera. Mi ćemo svakako sva ova pitanja i dalje nastojati da diskutujemo i u ovom parlamentu i na konferencijama za novinare iz razloga što mi jednostavno realizujemo obećanja koje smo na izborima dali građanima. Čedica Đunić, odbornik ove odborničke grupe, rekao je ovom prilikom da je vladajuća većina svojim ignorantskim stavom pokazala da ih ne interesuju problemi naroda, dodaje. Ova nelegalna i nelegitimna vlast nastavlja da vređa i opoziciju i narod svojim ponašanjem. Podsećam, odbornička grupa Pirot protiv nasilja je podnela zahtev za održavanje sednice Skupštine grada sa predloženim dnevnim redom koji je predsjednica Skupštine grada Dragana Tončić prošle nedelje odbila uz detaljno obrazloženje koje je prosleđeno i medijima. Odbornici odborničke grupe Pirot protiv nasilja smatraju da je to obrazloženje bilo nepotpuno. Kada želite da odbijete zakazivanje Skupštine grada, vi morate taksativno da navedete po kojim članovima zakona Skupština može da zaključi da nije nadležna za ta pitanja. To nije urađeno. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je rekao da je ovo loš performans odborničke grupe Pirot protiv nasilja. Ova odbornička grupa ovim potezom pokazala je da ne razume kako funkcioniše jedan lokalni parlament, kaže Vasić. Dakle, institut vanredne sednice se vrlo retko dešava u praksi. Gotovo nikada. Zbog čega? Zbog toga što treba da poštujete zakazivanje redovne sednice, da imate materijal i ako vas interesuje neka tačka dnevnog reda, da na redovnoj sednici predložite dopunu dnevnog reda. Zakazivanje sednice je vrlo ozbiljna stvar, treba da angažujete ljude, odbornike, medije, odbornici treba da uzmu slobodan dan, da angažujete skupštinsku službu, da kopirate materijal, da imate o čemu da odlučujete. Čak šta više, po zakonu i po našem poslovniku, jedino je gradsko veće ovlašćeno da gradu, odnosno Skupštini grada, delegira i predlaže tačke dnevnog reda. Mi smo ljudi koji ozbiljno i odgovorno vode ovaj grad i tako ćemo nastaviti u korist svih građana, kaže Vasić i dodaje. I ne bežimo da razgovaramo i da diskutujemo ni o jednoj tačci dnevnog reda, kogod je predložio, naravno i odbornici i opozicije imaju pravo za predlaganje dopunske tačke dnevnog reda, ali ovo je izigravanje politike na jedan loš način. Ovom prilikom moglo se čuti da će se odbornička grupa Pirot protiv nasilja sa istim dnevnim redom u Skupštinskoj sali naći 29. marta.